I pozdrav ľudia, ja som Luka i dobre dođete u moje to novo video. Dneska pravim prv trening, znači idem nagore nadole, poskalite ovo moja ta zgrada. Ovaj vtor pat što se simnuvam, prvi otpad ne možem da snimam, tako da GG. Ostavite like na ovo video, subscribeujte se na kanal, ako ošte niste. I pišite u komentari da li čekate da snimam 24 časa, samo treniram. Tako da, evo sam na prizemlje, kao nešto, i сега ideme nagore. Znači sad idem luđe poleka nagore kao nešto. Eto, sad sam na prvi sprat luđe moji. Neko me skonta. Znači, lajkujte go videova, subscribeujte se na kanal, zato što ete, utre mi je rodendan kao što znajete. Utre nema vježbi, nema ništa, kad pravim neko drugo video. Tako da, pišite u komentari što sakate da snimam. Da li sakate da idem na Gazivova i da pominam tamo 24 časa. Tako da, сега sam na četvrti sprat ljudi. Zakačavam na kaj četvrti. Tako da i posle ušte jednaš, kje se simnam nadole, bez kamera, tako da, to je to. Znači, kje se kačam do 8. sprat i se gasam. A vi pišite u komentari obavezno i ne zaboravajte da kliknete subscribe i like. Znači, ako ova video skupi 50.000 lajkovi, ja se ova pravim sekoj den. Tako da GG. Sada sam na 6. sprat luđe. Tako da nema nikoj u zgradama. A ja sam na 6. sprat. Ovaj vtor pa što idem. Što se simnam, što se kačam. Tako da luđe. To je to za ovaj video. Se nadam da bi se dopadne. Ako vi se dopadne, pišite u komentari što drugo da snimam. A nije se gledamo u narednom video. Ćao!